Poštovani gledaoci televizije Fruška Gora i slušaoci radija Fruška Gora, evo nas u još jednom izdanju emisije iz radijskog spektra. Danas razgovaramo sa našim gostom, u pitanju je neko koga rumska publika zna, posebno rumska publika koja je bila na trećem Akord festivalu, prolećnom festivalu u Rumi. On je pobednik ovogodišnji tog festivala i sa mnom ovdje u studiju je Mišo Mijailović. Ja sam dobro pročitao prezime, Mišo? Da, jeste. Mišo, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao i hvala vam na pozivu. Rekoh ja, rumska publika koja je bila na ovim festivalima te zna, ti si ove godine pobedio sa pesmom Kafanska igračica, ali tako? Tako, jeste, to je bio festival u aprilu, moja prva pesma, moj prvi nastup i na moju sreću pesma je zadobila najbolje glasove, pobednička pesma je bila, tako da ja sam zadovoljan. Čuju, sad kažeš tvoj prvi nastup i odmah prva nagrada, pa sad... Pa mislim prvi nastup od nekih većih, imao sam ranije neke druge nastupe, ali kažem jedan festival veći koji je bio i prva nagrada, tako da mi je to baš ono, da kažem, veliki neki korak. Tekst i kompoziciju radio Radenko Jurošević, odakle saradnja s Radenkom? Pa mi smo tu ono, spojili se, Sale Janković nas je spojio u saradnji nekoj, kao tekstopisac i ispostavilo se da je to mnogo dobar spoj bio i nastavljamo saradnju, sad je u planu da radimo još neke dve pesme i neki spot i tako. Radenko je radio tekst i melodiju, a aranžman je radio Vladan Čantrić. E sad, vratit ću se na ovu kafansku igračicu. Bilo je dosta dobrih pesama na ovom festivalu, tako da nije bilo lako pobediti u svakom slučaju. Stvari, na ovom festivalu nije lako pobediti. Da, konkurencija je bila vrlo jaka. Mislim da je bilo oko 20 učesnika i da su pesme uglavnom bile mnogo dobre. Ja sam očekivao neku nagradu, nisam ni znao baš da će da bude to prva nagrada, naravno na moju sreću je bila, ali konkurencija je bila vrlo jaka. Da, evo da mi sad pogledamo kako je bilo na festivalu i da čujemo ovu pobedničku kompoziciju, pa ćemo onda nastaviti naš razgovor. Kako si lepa dok igraš ti, u tebe redom gledaju svi, na tebi ima par pogleda sto, a ja te molim, ne čini mi to. Na tebi ima par pogleda sto, a ja te molim, ne čini mi to. Zore sviću, budi moja, tvoj bit ću, nemoj kolepa, ajmo iz kafane, da mi srce od ljubavi plane, da uz tebe meni zore sviću. Plava boja, ukrašću te, moraš biti moja. Pitko ti telo, osa plava boja, ukrašću te, moraš biti moja. Devojko lepa, ajmo iz kafane, da mi srce od ljubavi plane. Uz tebe meni zore sviću, budi moja, tvoj bit ću, devojko lepa, ajmo iz kafane, da mi srce od ljubavi plane, da uz tebe meni zore sviću, budi moja.
ću. Budi moja, tvoj večno bit ću. Evo nas ponovo u studiju, dakle čuli smo i videli ovu pesmu, kako je bilo na festivalu. Mišo, šta se izdešavalo posle festivala? Je li ova nagrada doprinala nečemu? Pa naravno da jeste. Ja sam posle toga imao i više nastupa i više nekih poziva. Sticam okolnosti sam bio preko grane u vezi nekih drugih poslova, tako da sam dosta nastupao i tamo, po zapadnoj Evropi, po Švajcarskoj, Nemačkoj, Francuskoj. Naravno, bilo je to dosta, je uticalo, jak je odik bio. Da. A inače, ovde pevaš negde? Da, imam nastupe i ovde. Uglavnom je to, ja dolazim iz Arilja, to je gradić u zapadnoj Srbiji, radim tu okolinu, a naravno i celoj Srbiji. Da. Kako je u Arilju? Pa to je jedno vrlo lep grad, mali, ali poznat po, naravno, po proizvodnji maline i po... Pa da li da pitam šta je s malinama ili da ne pitam? Pa, bolj da ne pitam. To je uvijek bolna tema. No, dobro se peva tamo kad se beru maline, peva se. Pa da, da, ljudi uvijek pevaju, to su veseli ljudi bez obzira da li je malina dobra cena, da li nije, uvijek se peva. E, kaži mi, pored ove kafanske igračice, ali imaš još neku baš tvoju pesmu? Pa trenutno ne. Evo sad smo u saradnji sa Radenkom i već danas treba da idemo da slušamo neke pesme, neke demo snimke koje imamo i treba da se krene sa radom. Da. Spremaš za neki festival do ovog prolećnog, ima li neki još? Pa ima u planu, trebalo bi da bude, ništa ne znam sad sigurno, ali verovatno sad ova pesma ako već izađe, a treba da izađe što pre, onda verovatno prvi neki festival, zašto da ne? Da, pa dobro, te festivalske nagrade su i tekako važne i značajne u životu svakog pevača. Pa naravno, to su nagrade koje daju snage i daju neki prostor i otvaraju neke nove puteve, a i naravno stiču se velika neka druga upoznanstva, saradnje, tako da mislim da treba svaki čovjek koji se bavi ovim poslom da ide na te festivale. A reci mi, pevaš samo narodnjake ili pevaš sve? Pa pevam uglavnom sve, narodnu i zabavnu muziku, mada većinom ide narodna muzika, tako je vreme, takva je publika jednostavno, taj je neki put malo širi, realno gledano na sve strane. Pa dobro, šta najviše voliš od narodnjaka da pevaš? Pa znate kako, nemam nešto specijalno određeno, to je sve ono, uzmeš mikrofon, pa kako publika... Ponesete, jel? Kako ponese, onda to ide. Da. Baš nekako nemam nešto određeno. Dobro, neki tvoj sud o ovoj kafanskoj igračici, jesi ti očekivao tu, nekako se stalno vraćam na ovu pesmu, jesi ti očekivao tu nagradu? Pa meni je ta pesma prvo kad sam je čuo, onako kao demo snimak, mi je bila nekako zanimljiva. Znači, neka mi je priča imala, stvorio sam neku sliku kao kafana, kao ta neka atmosfera, pevačica, igranje, to nešto što je svakodnevno i što je ono u našim životima snimice. I posle, kad je urađena pesma, kad sam ja otpevao, meni je isto ona bila dobra. Na moju sreću, to se svidjelo i drugima. Tako da, što se tiče nagrade, možda nisam očekivao, prvo očekivao sam neku nagradu, a sad ispostavilo se da je to bilo najbolje u tom momentu. Da, reci mi, planiraš li možda da uradiš spot za ovu pesmu? Da, u planu je da radim spot. Eto, to bi bilo super. Pa u planu da radim spot i nadam se da će to uskoro uspjeti da radim. Jer bilo bi šteta da se ne uradi spot, jer nekako ova pesma je obeležila tvoju karijeru, prosto je tako. Pa jeste, i šta znam, na koje se zavrtele i ljudi je traže po nastupima i smatram da je vreme da se radi spot. Dobro, onda mi čekamo spot, šta drugo ti kažem. I čekamo tu novu pesmu. Važi. Kad to bude, onda se ponovo vidimo ovdje. Naravno. Mišo, hvala za ovo gostovanje i puno sreće. Dakle, čekamo te sa novom pesmom i da se uradi spot za ovu kafansku igračicu. Mi ćemo za kraj još jednom da pogledamo deo ove pesme. Hvala ti puno. Hvala i vama puno na pozivu i pozdrav za sve vaše gledalce i slušalce. Hvala još jednom, poštovani gledalci i naravno slušalci Radija Fruška Gora. Bio je to Mišo Mijajlović, pobednik ovogodišnjeg prolećnog festivala Akord koji je održan u Rumi. Hvala vam na pažnji. Kako si lepa dok igraš ti, u tebe redom gledaju svi. Na tebi ima par pogleda sto, a ja te molim ne čini mi to. Na tebi ima ma
bar pogledaš to, a ja te molim, ne čini mi to. Devojko lepa, ajmo iz kafane, da mi srce od ljubavi plane. Kao sebe meni zore sviću, budi moja, tvoji biću. Devojko lepa, ajmo iz kafane, da mi srce od ljubavi plane. Da uz tebe meni zore sviću, budi moja, tvoj večno biću. Se svuda požudni uzdazi, bitko ti telo, kosa plava boja, ukrašću te, moraš biti moja. Bitko ti telo, kosa plava boja, ukrašću te, moraš biti moja. Devojko lepa, ajmo iz kafane, da mi srce od ljubavi plane. Da uz tebe meni zore sviću, budi moja, tvoj biću. Devojko lepa, ajmo iz kafane, da mi srce od ljubavi plane. Da uz tebe meni zore sviću, budi moja, zore sviću, budi moja, tvoj biću. Devojko lepa, ajmo iz kafane, da mi srce od ljubavi plane. Kao s tebe meni zore sviću, budi moja, tvoj biću.